Nešto da ti kažem kako radim s ovim pa sam se danas ismio, ali dobro neka s ovim Apple stvarima, znaš, telefone i ovo razvaljujem iPade i tako otključavam, zaključavam, nema šta im ne radim, znači samo Apple te stvari i sebi nešto mijenio telefon i greškom nešto uradim i izbrišem sve kontakte. Tako da i našu Raju i ove Engleze sve zbriso, prazan telefon ko pištolj. I smijem se i tako dalje. I mislim se, ajde ove naše Raje ovo nađem, zovnem jednog pa mi dadne od drugog i tako to se polako snađeš. Nije problem, znam i gdje stanuju. Ali kad izbrišeš ove neke sve Engleze, ali drago mi je što sam i sve izbrisao, koliko sam i samo imao, jer ja ti zapišem u telefon, kad neko nešto radi, šta ja znam, i tu kod mene okreneš one kontakte, John, Jeff, Jim, James, Jack, više ti ne znaš, jebote, po pet imam, ja sad kad tražim nekog Johna, jebote, Bog, odakle mi pet Johnova, meni treba jedan, ja veze nemam, jer ja te napišem, recimo, John za dijelove, onaj Jim za šerafe, ne znam, nija više ko šta ovdje ne radi, nek ja to tako zapišem, ko fol sale, naći ga ti, i onda ti je najveća šega, jebi ga, okrenem jednog Johna i nazovem ga, oh, John, how you doing, znaš, naš ko zove, ma znam šta radiš, viće on meni, ajde dođi da se vidimo na kafu. Ja prvo veze nemam koji je to John, šta on radi, gdje ću ja otići na kavu, ja pojma nemam, onda ja njega počnem ispitivati. E, John, kako ide biznis, ono, ne bih mi joj rekao, jebote, ništa, a dobro je, naš, saš, ovo, ono, nešto sere na engleskom, pola ga ne razumiješ normalno, jer ne priča on broken, što kažu ko ja, i ali tu sastaviš ti ja broken, on sastavimo se mi nekako. I onda ti njega ono navlačiš, što kažu, na tanak led. E, John, šta sad najbolje ide? Joj, nikako, John, da kaže šta mu najbolje ide, ma sve ide slabo, ovo, ono, i tako. I jebi ga, ne znam, nekako to navuče se, jes, dobro si, ovo, ono, onda jebi ga, kad spustiš, zapišeš, John prodaje, ne znam, nija, pečene kokoške, jebi ga, nije John, to s Portugalci, on se ne zovu Johnovi. I tako, ma šo, živi, neka sam i sve izbisao, sad kad mi zatreba, znam gdje se nalazi, odem i tako dalje. Ma to ti je šao živi sa, kad ja to, što kaže meni Ines, kaže, ti tata u toj tenci samo sve žive te gadžece, to imaš, radiš, a samo na papirima. Ma ja zakon ko kod nas, onaj šef u samoposluzi, samo mi fali olovka da je za uho gurnem i tako dalje. Jebote, papira u mene miliona, džaba ti ovo što ti može zapisati, šta ja znam. Papir je zakon, ostane zapisan, ja nađem papir i prepišem. Ali dobro, jebi ga, šta će, nismo svi organizovani. Nekad malo ovdje poludiš od ti Engleza, pređe ti taj kanadicko sam i ja dobio i onda ne može se ti organizovati to. Eto, to sam ti rekao, svi Englezi izbrisani, ne treba mi Englezi, ne trebaju, dosta mi je. Aj, čao.